ako sam se odlučio da odem u Lisabon i stvarno proveo dve fantastične godine u Lisabonu, jedan mnogo lep grad, veliki, ogroman klub. Bio sam izabran za kapitena Benfike, što je svakako, da kažem, velika čast i zadovoljstvo, upoznao, da kažem, velikane, eto sad pokojnog već Eusebija koji je skoro preminuo, ali ljude koji su, da kažem, nešto značili u našem sportu i stvarno mi je bilo jedno veliko zadovoljstvo i imao sam tu sreću da kažem da eto, da igram 2 godine u jednom tako ogromnom klubu i tako jednoj velikoj instituciji kao što je Benfica, koja danas eto, spada možda zajedno sa Portom među 10-15 najboljih klubova u Evropi, što je svakako velika stvar, jer mi smo, na primjer, na svakom treningu imali po 2-3 hiljade ljudi. Zamislite utakmicu ili ovo. Mi smo, sećam se, išli 2 godine za redom u Švajcarsku na pripreme. To je bila ludnica. Svaki trening po 2-3-4 hiljade ljudi, utakmice po 20-30 hiljada. Jer većinom su Portugalci, ok, zato što oni žive, ima ih mnogo u Francuskoj i u Švajcarskoj.